Moraš da imaš dobar sto. Kada imaš svoju firmu, pa ono, pokreneš od nekog malog obima, ne znam, par ljudi, pa onda ono raste, pa uzimaš neki veći prostor i tako dalje. Kupovina namještaja ti nije tehnička stvar. U smislu, to je big deal, na nekom simboličkom nivou. Banalno rečeno, polica iza nas koja pregrađuje prostor, nama nije polica, ona je deo nekog našeg šireg napora da napravimo humanije mjesto za rad, da odvojimo. Ovo je ovdje deo gdje se dešava neka vrsta sastanaka od drugog dela da ljudi rade. I to su nama neki veliki milestone. Tako da u tom smislu nama je to baš big deal i bitno nam je da taj neko s kim pričamo o tome nije prodavac namještaja, nego neko ko konta uopšte ko konta važnost toga za nekoga ko radi. Stolovi su također bili dosta veliko osveženje, odnosno bili su veliki trijumf. Zato što mi kad smo se preselili u ovu kancelariju, preselili smo se na BUM. Slučajno smo našli ovaj prostor koji nas je dosta privukao i onda mi u stvari nismo imali novca da se preselimo, ali smo napravili jedan veliki preduzetnički rizik koji, ne bih rekao se isplatio, ali definitivno nas nije uništio, tako da eto. Nije se ne isplatio. Tako je. I onda trenutak kada smo konačno kompletirali sve stolove i kao napravili ovu policu i kao kancelarija krenula da liči na nešto, je bio veliki trenutak za sve nas gde smo počeli se osjećamo kao da dobro je. Možda imamo firmu. Način na koji mi dođemo do toga da tebi tražimo zvučno izolovanu stolicu jeste tako što imamo 3 sastanka paralelno ovde u kancelariji, pošto mi radimo u otvorenom prostoru, odnosno u open space-u, više timova zajedno u isto vreme imao sastanke online u otvorenom prostoru i u jednom trenutku mi imamo nefunkcionalni prostor za rad i imamo nesrećne ljude koji su u fazonu, brate, ne mogu ni da stavim slušalice i zvučnu izolaciju da pustim i tako dalje. U stvari, trenutak kada dolazi ova stolica, to nije samo vi unosite tonu metala kroz naša vrata, nego je takođe i veoma velika promena i način na koji smo mi adresirali nešto što je bio baš gorući problem našim ljudima, odnosno imali smo nesrećne ljude, brate, stolice. Pa, kad kažeš podrška kroz život, onda se uglavnom setim privatnog života i to mi je porodica, moji najbliži, dragi prijatelji i slično. A kad me pitaš ovde u kancelariji, onda nekako podrška kroz život i rad i život mi je nekako ljudi koji su mi bliski saradnici, koji bez obzira da li su nekada radili ovde ili su bili klijenti ili su se zamenili, ili će uvek biti negde u našoj orbiti. Uvek ćemo se posavetovati, uvek ćemo se naći tu jedni za druge i uvek ćemo imati, imaš nekih 30-ak ljudi u imeniku koju uvek možeš da okreneš i možeš da se pouzdaš. Rađenje bilo kog posla ti je neka mreža ljudi. I vremenom, kako radiš taj posao, ne znam, godinama, ta mreža postaje jača, raširenija i tebi ti ljudi postaju bitniji, vi ste sad podelili svašta nešto. I to nije samo na relaciji klijent-agencija, što je možda najočiglednije, pa kao pričamo o klijentima s kojima dugo radimo, pa bukvalno znamo sve ljude koji tamo rade i tako dalje. Nego doslovno neka mreža, ljudi koji rade u Žiški, znači zaposleni, pa ne znam, ljudi koji su radili, pa su sad na drugim mestima, ljudi koji imaju neka ekspertska znanja svuda po svetu, pa ne znam, saradnici koji su jako posvećeni tom zajedničkom radu, doslovno veliki broj ljudi i to je u stvari rađenje bilo kog posla. Ti ljudi koji interaguju, prave nešto zajedno, dele svašta nešto, je objektivno minimum 8 sati dnevno ti radiš u toj nekoj mreži, operišeš s tim nekim ljudima, podržavate se međusobno. To nije više ni neko činjenje usluga, uopšte ne gledaš na taj način te stvari, nego doslovno to je najbolje što vi možete uopšte da date jedni drugima ta podrška.